Novac je na kraju ipak stigao na račun IKL-a, ali je zanimljivo ono što se sa njim nakon toga dogodilo. Manjinski akcionari brojnim aktivnostima pokušavaju da ukažu nadležnim organima da je novac od prodaje lokacije od Knez Danilove u najvećoj meri otišao drugim preduzećima većinskih vlasnika IKL-a, odnosno firmama u kojima takođe imaju udele, i da je sav taj novac zapravo izvučen iz ovog preduzeća. Naime, prema dokumentaciji do koje smo došli, prva rata za prodaju Knez Danilove legla je na račun IKL-a 14. februara 2007. Podsetimo, taj novac je prema zaključcima upravnog odbora bio neophodan da bi se oživela proizvodnja i zato je lokacija u Knez Danilovoj i prodata. Međutim, istog tog dana, 14. februara, kada je novac legao na račun, IKL u Novom Sadu potpisuje ugovor o kratkoročnoj pozajmici u visini od 740 miliona dinara. U tom trenutku to je 10 miliona evra, nikom drugom do Agrokopu, koji je takođe u vlasništvu Stanajevog Europa Monta i firme DSD Tobacco, čiji je predsednik upravnog odbora, baš kao i u IKL-u, Zoran Ćopić. Mali akcionari su za ovu pozajmicu saznali tek nedavno, kada se u slučaj IKL-a uključio Savet za borbu protiv korupcije i prikupio celokupnu dokumentaciju u vezi sa spornim novčanim transakcijama. Do tada su mali akcionari mislili da sredstva nisu ni uplaćena, jer proizvodnja nije pokretana, a plate nisu isplaćivane. Rukovodstvo je za to imalo svoje objašnjenje. Pred petočlanom delegacijom akcionara Zoran Ćopić je tvrdio da je on 9 miliona eura dao za povezivanje staža radnika IKL-a. Ja opet kažem da znam ono što radim iz razloga već navedenih. Znala sam da to nije tačno, da staž nije povezan od 2004. A znala sam i koliko je iznosio prethodno povezivanja staža, tako da u to ni slučajno nisam mogla da poverem. Tražila sam dalje, istraživala sam dalje i došla do saznanja da je u stvari tih 9,5 miliona eura otišlo Agrokopu Novi Sad. Kakav je interes IKL imao da da pozajmicu Agrokopu, drugom preduzeću istog vlasnika, i to u trenutku kada su očekivane pare od prodaje imovine bile ključne za rad fabrike? Vergaš, koji je u to vreme bio generalni direktor IKL-a, objašnjava za reakciju da je to bilo delom zbog toga što je IKL od ranije Agrokopu dugovao neki novac. Drugi razlog za pozajmicu, kaže Vergaš, zapravo je bila potreba da se pare od prodaje lokacije sakriju na neki drugi račun. Tako je eto odlučeno da se to učini kroz pozajmicu Agrokopu, jer bi u suprotnom pristigli novac sa računa skinuli oni kojima je IKL dugovao. 5,6 miliona evra se nalazi kod firme istih vlasnika, jer je u trenutku dolaska para i kad smo već imali pare na računu, bilo je saznanje da IKL-u preti nova blokada od 3 miliona evra. I mi smo morali te pare da sklonimo na drugi račun. Osnovno je što je nama pretila blokada i skidanje, odnosno nepovratni gubitak, 3 miliona evra zbog neregulisanih odnosa sa Beobankom, dinarskih odnosa sa Beobankom, a to je trebalo da se reguliše po uredbi Vlade Republike Srbije o regulisanju unutrašnjih dugova. Znači, to je osnovni razlog bio. Koliko je ovo što smo čuli od bivšeg direktora zakonito, neka prosude nadležni organi. Ono što je sasvim sigurno u najmanju ruku bez ikakve ekonomske logike, jeste drugi razlog zbog kog je prema Vergašu pozajmica od oko 10 miliona evra morala da se da Agrokopu, a to je dug koji IKL imao prema tom preduzeću. Naime, IKL je u taj dug od oko 2,7 miliona evra prema Agrokopu ušao samo par meseci ranije, kada je upravni odbor odlučio da Agrokop preuzme obavezu da Fondu za razvoj vrati IKL-ov višegodišnji dug, i to u roku od čak 5 godina. Ne treba zaboraviti da je u tom trenutku ugovor o prodaji Knez Danilove već uveliko bio sklopljen i da je IKL od priliva značajne sume novca delilo samo par meseci. Uprkos tome, IKL je odlučio da se zaduži kod Agrokopa, druge firme istog vlasnika. I to nije sve.
Radi obezbeđenja tih potraživanja, pod hipoteku je stavljena imovina IKL-a u Barajevu. Postavlja se pitanje kakav je interes rukovodstvo IKL-a imalo da svoj dug od 2,7 miliona evra usmeri ka Agrokopu i hipotekom optereti imovinu u Barajevu, da bi samo par meseci kasnije tom istom Agrokopu dao pozajmicu, koja je više nego trostruko premašivala njegov dug prema tom preduzeću. To sad bi kad posmatrate odavde, ali tad mi nismo znali da ćemo uspešno završiti to što smo završili. Mi nismo tad znali da ćemo uspešno završiti prodaj lokacije. To je bio proces. Znači, praktično proces negde od septembra do decembra, kako se zove, 2006. godine. Da bi bilo posle proces isto i dobiti pare. Pa je on trajao do, kako se zove, i tu je bilo problema. I tu je bilo problema da li će rokovi da se ispune. Znači, nije to bila, vi sad mislite da je bila sigurna stvar, ali nije to bila sigurna stvar. Ne znam šta je tu nelogično. Prema podacima Saveta za borbu protiv korupcije, koji takođe istražuje ovaj slučaj, novac dat kao kratkoročna pozajmica Agrokopu na 6 meseci nikada nije vraćen IKL-u, iako su prošle 3 godine. Izvestan deo vraćen, tako da sad se duguje 5,6 miliona, dinara, 5,6 miliona evra. Ali to je bila kratkoročna pozajmica? Jeste bila. Još čudniji su bili naredni potezi rukovodstva IKL-a. Od druge rate pristigle od prodaje Knez Danilove, IKL opet daje pozajmicu od ukupno 42 miliona dinara. Ovoga puta pozajmica ide Agrovojvodini i Hemovetu. U oba ova preduzeća udele u vlasništvu ima Stane Evrokšped, dok je predsednik upravnog odbora Agrovojvodine Zoran Ćopić. Vi znate naravno ko su vlasnici Agrovojvodine i Hemoveta. Pa znam. Znači tu se ponovo pojavljuju Rokšped. Ropamont, nema pojma, mislim da. To vam ne izgleda neobično. Prosto da se u svim tim transakcijama pominju a šta, isti vlasnici. A šta da mi izgleda neobično? Šta bi, mislim, ja mogu to da uradim? Pa, prosto vi ste bili direktor, tako, u tom periodu. Da, bio sam direktor i nije mi izgleda neobično, ni kad su oni finansirali IKL pre prodaje lokacije. Ni to mi nije izgledalo neobično. Ni ove pozajmice IKL-u do danas nisu vraćene. Od toga je vraćeno, pa mislim da je skoro sve vraćeno. Jer će se izvršiti prebijanja naših dugovanja na istom principu, kako se zove, na istom principu kao što je pozajmica, jer Hemovet je odmah vratio, mislim, vrlo brzo, a Agrovojvodina je izvršila naše obaveze prema Tisenu, jednu ratu kredita, ali mi smo imali obaveze prema drugima i to će u međusobnom, znači, praktično su te pare bile potrošene već. Dakle, da li mislite ili je taj novac vraćen? Ne, znam da je vraćen, znači, ostalo je kod Agrovojvodine 24 miliona, ali pošto mi imamo dugovanja prema drugim firmama istog vlasnika, izvršće se prebijanje tako da će to biti izravno. Ovo, međutim, nije sve. Usledila je još jedna neobična odluka rukovodstva IKL-a. Pošto je tokom 2007. godine pozajmice davao i šakom i kapom, i to preduzećima koje pripadaju istim vlasnicima, 2008. godine IKL se zadužuje za 47 miliona dinara, i to kod preduzeća DSD Tobacco, koji je vlasnik Agrokopa, a koji IKL-u duguje više od 700 miliona dinara. Zbog ove pozajmice stavlja se hipoteka na jedinu neopterećenu imovinu IKL-a, na Bajinu Baštu. Vergaš, međutim, ni u ovoj odluci ne vidi ništa neobično. Nije pre. Tobacco je isplatio to u februaru. Ja ne mogu samo kažem dinamiku, zaista, izvinjam, ne mogu kažem dinamiku, ali znam da je tih 25 miliona za otpremnine i plate zaposlenih finansirao praktično od kraja 2005. pa nadalje. Znači, pre tih 700.000 ili 42 miliona je Tobacco značajan deo sredstava plasirao u
IKL. Radnici IKL-a koji su međuvremenu prikupili celokupnu dokumentaciju tvrde da su na ovaj način iz IKL-a izvučena sva sredstva u druge povezane firme Antona Staneja i Zorana Ćopića. Od kako je saznala da im je, kako kaže, gazda uhapšen zbog šverca cigareta, Stana Rondović šalje dopise na adrese svih institucija u zemlji, a zbog nezakonite prodaje lokacije u Knez Danilovoj pokrenut je i sudski postupak. Na sve adrese sam uputila te dopise. Agencija za privatizaciju, Akcijski fond, Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja, sve sudije u postupku, mi smo već uveliko 2006. podigli tužbe oko prodaje te nekretnine u Knez Danilovoj, predsjednike sudova i sudija pojedince, Specijalno tužilaštvo za organizovani kriminal, Ministarstvo rada i socijalne politike, tražili smo prijem kod ministra unutrašnjih poslova u toj vladi, ovoj prethodnoj vladi. Zatim, sve smo ih apsolutno pismenim putem, čak predsjednika Republike, predsjednika vlade, tako reći sve strukture, i gradonačelnika. Između ostalog gradonačelnika grada Beograda i njega lično obavestili. Sve sam pisane dokumente. Sve sam navodila da je IKL u posjedu duvanske mafije, da donose pogubne odluke za IKL, za jednu od najboljih firmi ležaja na Balkanu. Sve sam to, da su prodali nekretninu u Beogradu na jedan nezakonit način, da se ne isplaćuju plate, da firma ne radi, da se imovina rastače. Apsolutno sve, čak i kabinet ministra Dačića početkom januara sa svim dokazima, založnom izjavom, ugovorima o zajmu, izvodima, apsolutno sve, svu dokumentaciju o tome kako se uspostavljaju hipoteke bez ikakvog ekonomskog osnova. Odgovora, međutim, nema. IKL-ov račun je u blokadi, a zaposleni, osim 20-ak njih koji rade u upravi preduzeća, ne primaju plate. IKL-u preti stečaj. Bivši direktor, a sadašnji savjetnik predsjednika Upravnog odbora Zorana Ćopića, kaže da smatra da su odluke koje je donosio bile ispravne i da činjenice o vlasnicima na to nisu imale uticaja. Pa znao sam ko su vlasnici. I sve to bilo pre nego što je uhapšen Stane. Dobro, on je uhapšen 2007. i nakon toga je bilo, dakle, tih pozivnica. Pa nakon 2007. naše pozivnice prema nekom nisu išle. Znači, ne znam, mislim, zaista sve je to bilo pre nego što je Stane uhapšen, ako se ja dobro sećam. Vama ne izgleda sve to čudno danas i mislite su dobri poslovni potezi? To je sve iznudice. Znate, mislim, raditi privatizaciju bez para, sve je to iznudice. Jer vi vidite u IKL-u, mislim, kako se zove bilansu, koje su obaveze. Vergaš kaže da ništa ne zna ni o navodima koji Stanaja i Darka Šarića dovode u vezu. Nemojte mene to pitati, molim. Šta ja mogu o tome da znam? Ja sam doskora znao samo za motel Šarić, a to nisu ti ljudi. Gospodina Vergaša smo pitali i kako vidi budućnost IKL-a, s obzirom da je prema podacima Agencije za privredne registre Zoran Ćopić nedavno, 2. novembra prošle godine, osnovao preduzeće IKL Plus, koje će se baviti jednom od delatnosti IKL-a, prodajom ležajeva. Ničim se ne bavi. Dobro, možete se baviti. Ne. Jel to nije neobično ništa? Pa vi vidite, znate, kad istaknete nekog, onda je taj na tapetu. A ko to danas u Srbiji ne radi? Ko to ne radi, molim vas? To sami ste rekli, mislim, kada je propis 500 evra, mislim. I da ne spominjem druge, nije moje da spominjem druge, ali vi to bolje znate od mene. Mnogo bolje.